ovaj ulaz u stanicu, saznao sam da postoji predlog koji je veoma interesantan, da željeznička stanica ustupi gradu ovu kocku, staru dobru kocku, možda za kej, a da grad za uzvrat asfaltira ovaj kompletan prostor. Železnice imaju takođe i predlog, stanica Pirot, da komunalac uređuje i ovaj park i ovaj deo ovde, kao što uređuje onaj park dole, i da zaista ulaz u Pirot za one koji budu dolazili vozom bude lepši, da se postave svetiljke, još nekoliko svetiljki ovde. Evo, to je taj deo parka koji se, kao što vidite, nažalost ne uređuje, a onaj tamo park o kojem brine komunalac je predivno uređen. Ovo je kocka koja se sve tamo do ulice nudi kao zamena. Odlična ideja. Ja mislite koja dolazi u Pirota, a evo, može ove maline da jedu. Ne, kupine. Ono što je važno, konačno se stanica uređuje.